dođite 28. maja 2014. na Brod ljubavi. Sutra je 28. maj 2014. dođite na Brod ljubavi da proslavimo, da se zezamo i da se zabavljamo i da pobedimo zlo i da bude sve dobro. Dođite 28. maja, dođite 28. maja na Festram. Žurka do kraja, Sirius, brate i Kale i Čučko. Dođite 28. maja, dođite 28. maja na Brod ljubavi 20.44. Sutra dođite svi. Žurka do ujutru, brate, a Kale voditelj, dođite na Festram sutra 28. maja 2014. godine. Dođite svi na žurku na Brod 24.4. Dođite svi na Brod ljubavi, na Brod ljubavi 24.4. Dođite svi na Brod ljubavi na 24.4. Na 24.4. dođite 28. maja 2014. na žurku, brate, do ujutro. Ajmo da pobedimo zlo sa ljubavlju, iskrenosti i mudrosti. I evropski put. Srbija ka Evropi.